Završena je žetva pšenice koja je jesenas na našim poljima posejana na oko 570.000 hektara. Trenutna otkupna cena sa PDV-om je 18 dinara za kilogram. O prinosu i kvalitetu hlebnog zrna ministar poljoprivrede Branislav Nedimović kaže. Pšenica je gotova, mi imamo 23% bolji prinos nego prethodne godine na čitavoj teritoriji Srbije. I to je jako važna stvar. To nam daje ogroman potencijal da možemo da budemo ozbiljan igrač na ovom regionalnom tržištu. Ja nemojte zaboraviti da mi svu pšenicu prodamo ili u Italiju ili u Rumuniju i na u okolne zemlje oko nas. Po kvalitetu ona je hektolitra 84, 85, 86, to se nije desilo 10 godina. Ja sam apsolutno zadovoljan zbog toga. Što se tiče soje, kukuruza, suncokret, ajde vidimo dan ispred nas, za sad liči kako treba pogledati koliko su kukuruzi iza nas. Ja mislim da su veći po metra od mene. Još su zeleni, to se u augustu skoro nije vidjelo. Poljoprivrednici dobijaju redovno subvencije. Ono što osluškujući njih, poljoprivrednike, saznajemo jeste ta cena goriva. Da li bi mogla biti, što se tiče poljoprivrede i poljoprivrednika, nešto povoljnije? Pa gledajte, mi smo dali 20 dinara po litri tamo negde pred koronu u martu mjesecu, kraj februara, početak marta. Onda je pala cena na 120 dinara. Što se tiče prolećne setve, nije bilo apsolutno nikakvih problema. Mi smo to dali za ovu godinu, vidjet ćemo kako bude bilo finansijskih sredstava, tako ćemo se i opredeliti. Sad je gorivo oko 140 dinara dizel, sa ovom subvencijom 20 dinara to znatno palja. A znate kako? Morate se prostrete koliko vam je organ dugačak. Ne mogu ja da obećam nešto ljudima, mogu, ali ja onda da im ne isplatim, kakav bi bio čovjek onda. Ja više volim da igramo čist račun duga ljuga. Potpisana je ratifikacija sporazuma sa Rusijom. Šta to znači, kada kreće i koji će proizvodi biti prvi plasirani? Pa tu ima sir, voćne rakije i još gomila proizvoda, a ja ću to plastično da vam objasnim. Sve što nam ostane druge i treće klase šljive, bilo kog drugog voća, možemo da to prepakujemo u rakiju i probamo to svu Rusiju u neograničenim količinama bez carina. Eto, dovoljno sam rekao. Uskoro se očekuje i početak žetvene suncokreta na Sremskim poljima, nešto kasnije soje i kukuruza. Prema rečima ministra Nedimovića, uprkos prolećnoj suši, godina je bila povoljna za većinu useva, te se očekuje dobar rod i navedenih kultura.